Poštovani gledalci, dobrodošli u Stil. A u današnjem Stilu, na samom početku u rubrici Ljud je Sila, jedna izuzetna dama koja dominira dobrim raspoloženjem i stilom, i to specifičnim stilom, gotovo 80 godina. Njeno ime je Rada Đuričin. A potom razgovaramo sa Milošom Nadeždinom o modnoj fotografiji, sa Draganom Žigić-Rodić, o dizajnu tašni, ali i o dizajnu nakita. Sa nama je jedna zanimljiva kreatorka. Pričamo fantastičnu priču o vodi i njenom značaju. Dobijamo savete iz oblasti zdravlja od doktorke Sande Popovac i mnogo razloga da budete sa nama, da pratite beogradska dešavanja, ali i aktuelne ljude. Uživajte u narednih pola sata pripremljenih samo za vas. Ja mislim da sam se tako rodila, da sećam se nekih fotografija iz detinjstva, onako usta su mi bila od uva do uva nasmešena. Prema tome, pretpostavljam da je to prosto, eto, ono što bi narod rekao, tako su te umesili mama i tata. Dodeljivanje te nagrade Prsten prijateljstva vezano za festival cveća, to je bilo 20. put, tu su bili takvi predivni aranžmani cvetni, a takmičili su se koji je aranžman najlepši. I moram da kažem da mi je, eto, zbog svega toga i zbog tih ljudi i zbog te lepote ova nagrada, koja je ovako obrazložena, nešto što mi na srcu ostaje. Ja učestvujem i u akciji koju Vesna Jugović organizuje, koja se rodila u njenoj glavi, a to je sađenje jorgovana i u Srbiji, ali Boga mi, krenuli smo i u neke druge zemlje, da se pronese glas o tome da je Srbija zemlja jorgovana. Zaista moram sebe da proglasim privilegovanom osobom. Poznavala sam Desanku, mnogo puta sam bila sa njom. Napravila sam i oporuke Desanke Maksimović, koje i dan danas govorim gde god mi se ukaže prilika. Osim toga, tu je moj Momo Kafor, prijatelj moj, od studentskih dana do kraja njegovog života, koje sam mnogo, mnogo stvari njegovih govorila, pravila adaptacije. Tu je naravno Dano Ilić, koga sam takođe radila i u pozorištu, i evo i sada još u predstavi Čovek čoveku. Tu je i Branko Ćopić, koga sam takođe poznavala. Tu je i Isidora Sekulić, s kojom sam imala prilike jedan jedini put u njenoj kući kao studentkinja književnosti, kada sam se upravo došla prvi put u Beograd. Imala sam prilike da dođem u njenu kuću da je posetim. Duška Radovića sam posebno volela i uvek govorim njegovu jednu malu priču koja mislim da je jako važna, a ona glasi: čovek bi hteo i dugo da živi i da mu bude lepo. E, to je malo teže. Može dugo, ali iz prčića. Evo, pogledajte, svakome se od nas vidi šav. Nekome na licu, nekome u očima, nekome u glasu. Svi smo mi sastavljani. U stvari, mi više volimo život nego život nas, ali svako ipak skrpi neki život. Ima tu svačega, ali ima, Boga mi, i lepih komada. Kako to u Srbiji imati mnogo posla ako se bavite fotografijom? Odgovorit će nam naš naredni sagovornik Miloš Nadeždin, jedan od najpoznatijih domaćih modnih fotografa. Radim za maltene sve časopise, to su Harper's Bazaar, Men's Health,
kosmopolitan, lepota i zdravlje, čoj. Bazar. Bazar, naravno, bože, da. Automatski čim radim za jedan magazin, to vuče jednu vrstu ličnosti, kao i kod nas. Tačno se zna ko se slika za koje novine. Odnosno, koje, da li su modne, da li su estradne, da li su političke novine. I nekako svaka vrst, svaki magazin vuče svoju inspiraciju i svoje ljude sa sobom. To se valjda godinama stiče, to neko poverenje i to nešto što kada ja predložim nešto da ljudi negdje znaju da će to verovatno da ispadne jako dobro ili dobro. I onda, ako imaju poverenja, već uglavnom imaju, onda je to neko uzajemno zadovoljstvo. I verovatno iz toga ističe čitava ta priča, da ono što ja kreiram postane nešto što je jako lepo i vidljivo. Inspiraciju nevezano za ljude nalazim svuda oko sebe, bukvalno svuda oko sebe. Da li slučajno vidim neku reklamu, neki print, da li kroz putovanja, kroz razne knjige, internet naravno. Imao sam 4 samostalne izložbe do sad. Ja već mislim da mi je ovo treći koncept koji menjam trenutno. Što se izložbe tiče, krenem, stignem negde do pola i na pola mi se više ne sviđa i krećem iz početka. Verovatno to ima veze i sa vremenom u kom živim, u kome vrlo je sve nestabilno, sve se nekako menja jako velikom brzinom. Trenutno je baš aktuelna Aurina kampanja za 4 nove boje Carmina. Fashion Company, Fashion Friends billboardi su trenutno aktuelni. To je ono što možda se vidi trenutno po gradu. Saradnja sa Aurom je nešto što mi je mene toliko ispunilo u zadnjih nekoliko godina koliko mi već sarađujemo. Nekako iz svake kampanje u kampanju se nekako drugačije i pozicionira Aura i drugačije se predstavi i to sve izgleda jako, jako dobro na jednom visokom svetskom nivou. Sa nama je danas dizajnerka koja tka s novima od niti. Njeno ime je Dragana Žigić-Rodić, do sada ste je prepoznavali po unikatnim taštama, a od sada ćete je pamtiti i po fantastičnom nakitu koji po prvi put predstavljamo u emisiji Stil. Dragana Žigić-Rodić. Podosta vremena mi je potrebno za izradu jedne ručno rađene unikatne torbe. Tako da, kada krene sama ideja, do apsolutne i konačne realizacije, potrebno je dosta vremena. A onda se nekako ta energija sa kojom se počinje polako troši. I onda mi je palo na pamet pre nepunih godinu dana da bih sjajno mogla da svoje ideje daleko brže realizujem u nakitu. Ogrlice su jedna linija u toj mojoj priči snova od niti, koje se zovu Oda. U tom imenu je sadržano i moje skraćeno ime i moje celo ime. I prosto to je neka oda umetnosti, oda ručnom radu, oda kreativnosti. Ono što sam želela opet kroz nakit da prenesem, to je rad u tekstilu sa određenim elementima koji mogu biti od, ne znam, staklenih perli koje se vezu na samom radu, može biti prirodni kamen, može biti poludragi kamen i najčešće staklo. Prva moja slika je bila dobar džins, zatim bela košulja i bilo koja od tih ogrlica koje izrađujem. A onda naravno, ako se to uklopi uz dobar džins i belu košulju, lako će moći da se uklopi uz svedenu haljinu, lako će moći da se uklopi uz kostim, uz letnji lan itd. Ja sam imala malu izložbu u jednoj sjajnoj galeriji u Vršcu i to je početak moje prezentacije, da kažem, javnosti vezano za moj rad u nakitu, ali svakako da bih volela da napravim svoju tematsku izložbu. Slobodno možete da mi pišete preko stranice Snovi od niti na Facebooku, a možete i mailom dragana.rodic67@gmail.com.
Otkriću vam tajnu večne mladosti koji su baka i djeka poklonili meni. Tajna koji se vekovima prenosila sa kolena na koleno. Voda voda je dar prirode koji nam dolazi sa izvora Banja Vrujci, gde su stari i dalje mladi. Voda voda, da zauvek ostaneš mlad. Kada pijete antibiotik, treba vam probiotik, ali ne bilo koji, jer samo je jedan dvostruko vredan. Samo probiotik Forte ima dvostruki efekat na crevnu floru i time uspešno sprečava stomačne tegobe nastale usled primene antibiotika. Klinički dokazano. I zato, uz svaki antibiotik, probiotik Forte. Ivančić i sinovi. Afrodit Mod Collection je tradicionalni sinonim za kvalitet. AMC. Učinite darivanje nezaboravnim za ceo život. Vaš jedini izbor. Sun, Moon and Stars, od sada i u online prodavnici. Cirkulacija, draga. Ruke i stopala hladni, grčevi, peckanje. Pa, holesterol, pritisak. U našim godinama sve to loše utiče na cirkulaciju. Zato biraj Capilarus. Prirodno poboljšava cirkulaciju. Capilarus. Stiže do svakog kapilara. Ivančić i sinovi. U rubrici Zdravlje i stil kompanije Ivančić i sinovi sa nama je danas doktorka Sanda Popovac, a ona nam priča o probiotiku Forte koji je nezaobilazan u ovo doba godine. Mlada i lepa doktorka najbolje će dati pravi savjet kada je probiotik Forte u pitanju. Naša normalna crevna flora ima oko 500 različitih vrsta bakterija, a po broju tih bakterija je oko 10 puta više od ukupnog broja svih telesnih ćelija u našem organizmu. Ravnoteža crevne flore se održava tokom života, ali može biti i narušena brojnim faktorima. Pre svega ona zavisi od godina života, zavisi od opšteg stanja našeg organizma, od prisustva ili odsustva nekih bolesti, a također zavisi od nekih spoljnih faktora, pre svega unos hrane i nekih lekova kao što su antibiotici. S obzirom na ulogu crevne mikroflore koja je odbrambena, imunološka i metabolička, jasno je da bilo kakvo narušavanje u njenoj ravnoteži dovodi do poremećaja tih njenih osnovnih funkcija i samim tim i do dobro poznatih tegoba kao što su grčevi, mučnina, nadutost, bolovi u stomaku, dijareja itd. Antibiotici su lekovi koji se koriste za lečenje bakterijskih infekcija, ali na našu žalost oni ne deluju selektivno, naime, pored njihovog poželjnog delovanja na one loše bakterije, oni deluju i na te dobre bakterije iz crevne flore, znači koji su normalan deo naše crevne mikroflore, i na taj način, narušavajući njihovo normalno funkcionisanje, dovode pre svega do antibiotske dijareje, koja u mnogome može da komplikuje normalan proces lečenja antibiotici, ima i izlečenje bakterijske infekcije, što je glavni cilj terapije antibioticima. Zbog toga današnje savremene smernice preporučuju da se uz svaku antibiotsku terapiju u organizmu dodaju i odgovarajući probiotski sojevi, odnosno probiotski preparati koji su po svom sastavu i dozi optimalni da bi mogli da na neki način nadoknade tu narušenu ravnotežu i da spreče nepotrebne i neželjene tegobe. Probiotik Forte je jedinstveni preparat na našem tržištu koji jedini ima taj dvostruki mehanizam zaštite, odnosno samo jedan dvostruko vredan. Taj dvostruki mehanizam podrazumeva da u sastav probiotika Forte ulazi probiotska gljivica Saccharomyces boulardii, rezistentna na primjenu antibiotika, i ona ispoljava svoje delovanje u lumenu creva, vezujući za sebe štetne bakterije i njihove toksine i na taj način dovodeći do njihove eliminacije iz organizma. Druga odbrambena linija probiotika Forte jesu probiotske bakterije,
laktobacili i bifidobakterije koje se vezuju za crevnu floru oblažuje i na taj način vraćaju tu narušenu ravnotežu i sprečavaju prodor patogenih mikroorganizama kroz creva. Veoma je važno da u svaki antibiotik tokom primjene antibiotske terapije još 10 dana nakon završetka primjene antibiotika uzimamo po jednu kapsulu probiotika Forte dnevno da bi sprečili nastanak tegoba koje mogu da prate antibiotsku terapiju. Ukoliko imate neka pitanja ili nedoumice u vezi sa primjenom probiotika Forte ili nekog drugog proizvoda iz portfolija kompanije Ivančić i sinovi, možete pozvati naš besplatan infotelefon 0800 33 55 33. Sa nama su danas i predstavnici modne kuće Mona, a mi pričamo o 8-martovskom popustu, o novoj prolećnoj kolekciji i o tome kako možete darivati dragu žensku osobu, a da ona uživa u Moninim stvarima. 8. mart, moram da kažem da se kod nas u Moni stvarno slavi, jer nekako mogu kompaniju za koju radim da nazovem ženska kompanija, uslovno rečeno, budući da Mona broji 560 žena i vrlo smo ponosni na samu tu činjenicu i s druge strane, nama je 8. mart stvarno onako spektakularno u samoj firmi, dobijamo neke poklone, cveće, još uvijek se to nekako slavi na neki tradicionalan način, to nekako budi neku lepu emociju kod nas i pomisao na 8. mart. Naravno da smo mislili na naše kupce, bez kojih sav ovaj posao nema nikakvog smisla i u tom smislu smo obezbedili jednu akciju, odnosno jedno sniženje za sve naše verne kupce koje podrazumeva 20% popusta na kolekciju, aktualnu kolekciju za proleće 2016. koja je skoro došla u radnje. To su dakle sve fenomenalni modeli, jako lepi, koji se mogu nositi u svim prilikama i u svim situacijama. S druge strane imamo 10% popusta na kožne jakne, kao što ovaj na meni, na koji sam jako ponosna i koji mnogo volim da nosim, na tašne i na aksesoare. I da ne bismo mnogo lutali u traženju tih poklona, ja predlažem gift kartice kao jedno odlično rešenje. One su prekrasno izdizajnirane i nalaze se u svim Moninim prodavnicama i podrazumevaju zapravo da se na svaku tu gift karticu može uplatiti određeni iznos po želji i po mogućnostima i da se ona može pokloniti voljenoj osobi i dragoj osobi i da ona prosto može zbiti u situaciju da sama izabere nešto u Moni, kupi nešto za sebe, a da opet to bude veoma ličan poklon. Zato je moja najbolja preporuka otići do Mone, a tamo ćete već naći različite stilove, različite estetike koje smo mi pripremili. Dakle, to je nešto što možete da iskombinujete da bude, na primjer, neki boho romantični stil u nekoj kombinaciji, kao na primjer što ja nosim velursku jaknu i neku cvetnu, znači floralni print, haljinicu ili košuljicu i neke pantalone. S druge strane, možete da izaberete estetiku rok princeze, da izaberete neke kožne pantalone ili kožnu suknu i kožnu jaknu, da bude total look, na primjer, u koži. S treće strane, može da bude potpuno jedan biznis look, opet jedna linija koju Mona neguje i po kojoj je uostalom i prepoznativa. Dakle, jedan strogi biznis look u jednom biznis odelu koje, moram da kažem, ove sezone u jednim vedrim bojama. Dakle, izašli smo iz onog šablona da to mora da bude crna, siva ili tegit boja. Sad su to mnogo svetlije i mnogo otvorenije boje, na primjer boja lososa, žuta, plava itd. Iako tome svemu dodam tašne, koje su zaštitni znak kompanije Mona i koje po estetici stvarno prate čitavu kolekciju. Dakle, i one su u tim nekim vedrim, svežim bojama. Opet u različitim formama, od malih, onih minijaturnih večernjih torbica do onih potpuno velikih formata. Opet dolazim do toga da u Moni imate sve što poželite. Zvanično od ove emisije naš partner je i Vodavod. A ono o čemu ćemo pričati u narednim minutima je značaj vode. 70% čovekovog organizma čini upravo voda. A dokazano je da je voda živa materija, da reaguje na lepu muziku, ali i na molitvu. Pomislite šta radite sebi u trenutku dok mislite ružno ili izgovarate ružne reči ili možda slušate pogrešnu muziku. U narednom prilogu shvatit ćete koliki je značaj vode, uživati uz edukativni sadržaj i uz Voda vodu. Ljudski organizam sastoji se od 70% vode, zato je adekvatan unos ove tečnosti preko potreban za njegovo normalno funkcionisanje, naročito leti kada su visoke temperature. Bez hrane čovek može da preživi i nekoliko nedelja, a bez vode svega nekoliko dana.
količina vode koja je neophodna za fiziološki rad organizma je različita i zavisi od pola, uzrasta, zdravstvenog stanja, spoljašnje temperature i fizičke aktivnosti. Kvalitetna i bezbedna pijaća voda je luksuz koji mnogima u svetu nije dostupan. Naša prednost je što je Srbija izuzetno bogata vodama i ako se nekima od prirodnih bogatstava Srbija može dičiti, to su svakako brojni izvori raznovrsnih mineralnih voda, od kojih su mnoge termalne, termomineralne i lekovite. Srbija ima oko 300 izvora mineralne vode i oko 699 izvora običnih stonih, odnosno slabo mineralizovanih voda. Potvrda kvaliteta srpske vode nedavno je stigla i iz Amerike. Voda Voda iz Banje Vrujci prva je prirodna mineralna voda iz Srbije koja je ispunila visoke standarde za dobijanje NSF sertifikata, što je potvrda kvaliteta srpske vode. Za dobijanje ovog svetski značajnog pečata kvaliteta bile su potrebne višegodišnje analize i kontrole okruženja Banje Vrujci, kao i rigorozna pravila procesa proizvodnje. To receive our specific bottled water standard, Voda Voda has to test its source water, so the water from the source, the finished product. Srpska Voda Voda ne samo da je NSF sertifikatom dobila pasoš za američko i ostala svetska tržišta, već je dokazala i da njen kvalitet može da se meri sa najprestižnijim svetskim vodama poput Evijana, Edena, Fija, koje takođe poseduju ovaj značajni pečat kvaliteta. Zauvek mladi. Voda Voda. Doktorka Vesna Marinković i Mičić brojne probleme rešava akupunkturom. Tako je i ovoga puta. Imunitet je vrlo kompleksan, mislim, jedan sofisticiran mehanizam u kome ima čitava vojska odbrambenih ćelija. Da bi se sva ta vojska naše odbrane pripremila za napad i za odbranu protiv mikroorganizama, potrebno je da imaju te suplemente, vitamine, hranu, vitamine, minerale, oligoelemente, znači sve te materije koje su neophodne za produkciju tih antitela ili polimorfonuklearnih velikih ćelija koje jedu prosto bakterije i mikroorganizme. Šta je to? Znači, govorili smo o vitaminima, među vitaminima to je zvezda antioksidanasa, znači C vitamin na prvom mestu, njega treba da uzmemo jedno 500 mg, to je sigurno, beta karotini, svakako selen, onda multivitaminski kompleks poput oligovita, na primer. Onda dođu omega-3 masne kiseline, dođe neko fitojedinjenje ili prirodni antioksidansi koje treba da unesemo, jer prosto bez prirodnih antioksidansa ne bismo mogli da se odbranimo. Naš preparat VitaCA ima prirodni vitamin C, što je izuzetno značajno, jer pored askorbinske kiseline ima i bioflavonoide koji poboljšavaju njegovu apsorpciju, a on se izbacuje na svaka 4 sata, organizam ga ispere. Tako da je bitno na svaka 4 sata unositi VitaCA ponovo ako želimo da se oslobodimo gripe ili prehlade. Kada govorimo o gripu, prehladi ili uopšte o infekcijama i o jačanju imuniteta, vrlo je važno ajkulino ulje koje mi imamo, ajkulovit. Zašto? Zato što ima alkilglicerole, zato što ima D vitamin, zato što ima omega-3 masne kiseline i taj sastav deluje protektivno, znači pomaže našem imunitetu i bržem stvaranju tih leukocita koji se bore protiv napada i infekcije, a pomaže i kardiovaskularnom sistemu. Veoma je važno da li ćemo imati decu ili ne, to svi tome teže, to je prirodna želja. E sada, mi u tome smislu možemo da pomognemo sa akupunkturom, to je poznata stvar, da mi sa akupunkturom lečimo funkcionalni sterilitet, ali i kod osoba koje imaju fizički sterilitet, priprema za vantelesnu oplodnju je jako značajna sa akupunkturom. Jer vrlo dobro znaju ljudi koji su već bili na vantelesnoj oplodnji da nije bitno samo da je došlo do oplodnje i da nije samo jedan faktor bitan, nego je mnogo faktora tu bitno, pH, o kome se ne govori toliko,
o tome da se plod zadrži. U stvari, vrlo je to kompleksan mehanizam zadržavanja oplođene jajne ćelije, a to može samo da reguliše priroda. Prema tome, priprema za vantelesnu oplodnju akupunkturom je već oprobana metoda i mnogo je pacijenata koji dolaze, pacijentkinja, ali i muškarca, ali posebno žena koje dolaze na akupunkturu kod nas zbog toga. Nadam se da smo u posljednjih pola sata uspeli da popravimo vaše raspoloženje i da ćete sa nama biti za tačno nedelju dana. Ovo je bilo sve za danas. Stil gledajte subotom u 19.30, nedeljom u 15 i sredom u 12. Tu smo za vas na našem YouTube kanalu, na Facebook stranici Stila i na sajtu www.jelenagajšek.net. Do narednog gledanja, prijetno!